Dobro, praviš da lahko zadaneš vse pozicije. Ajde da vidimo tu. Seveda, brat, po brazilsko lahko zadenem vse. Jugi, ajde idemo dalje kakav imaš projektil. Pa moraš v kontru. Đorđe, daj njega, smo do igrišće, ne bo zabil. Ja mislim da ovdje nema dileme ko ima najboljšu odavde. Ajde. Đole, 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 Đole. Pa sam rekao, nisam rekao. Pa nisam ga imao što najgore. Top, Đorđe, rega.